Do sada, evo skoro 2 godine kako radimo i udomili smo preko 50 životinja, tačnije 50 pasa, a mace još nismo stigli da izbrojimo koliko je. Trenutno smo na preko 10 mopseva samo. To su spašene ženke iz odgajivačnica koje su živele u jako teškim uslovima i koje je udruženje uspjelo da izvuče iz toga i spasi. Da nam ne bude prva misao želim psa, idem da kupim psa. Nego da nam bude prva misao želim psa, Bože ima toliko pasa kao oko nas. Mi imamo oko nas Zeka Bu, znate ga tu je i to je, i on je uvek tu sa nama na neki način, što ne može baš da bude u studiju. Da, jasno. Devojka je povela svoju kumu, pa je pitala da bude kuma preko slike. Napravili smo Budi moja kuma, ali ona to nije znala dok nije došla. Moram da kažem da je bilo dosta i uspona i padova. Prvo nismo očekivali na početku toliki bum i dočekalo nas je da smo noću odgovarali na poruke, ali to je cela noć odgovaranja na poruke. Za mene znači nova dimenzija ljubavi, da nisam ni znala koliko sam sposobna da volim i da brinem. Tako da bih rekla da je kućni ljubimac jedna ultimativna pre svega ljubav.